Wendy Darling bila je devojčica bujne mašte i obožavala je da pre odlaska na spavanje svojoj braći, Johnu i Michaelu, pripoveda o neverovatnim avanturama Petra Pana, čarobnog dečaka koji je umeo da leti. Međutim, njihov otac George odlučio je da Wendy mora da prestane sa tim. Dosta je bilo priča, bilo je vreme da njegova kćerka odraste. Još nešto, počevši od narednog dana, Wendy će spavati u sopstvenoj sobi. Nedugo potom, njihova majka Mary poželela je laku noć svojoj dragoj deci i zatvorila vrata. Ona nije ni slutila da će lično Petar Pan u društvu vile zvončice ući u dečiju sobu. Koliko su se deca samo iznenadila kada su ugledala Petra Pana. Dvojica dečaka i njihova sestra otkrili su da je Petar oduvek voleo da krišom sluša Wendine priče. Međutim, novi predlog gospodina Darlinga uopšte mu se nije dopao. Trebalo je odrasti i prestati sa pričama. Postaraće se da ne bude tako. Odvešće decu u svoj dom, u zemljine dođiji, gde se nikada ne odraste. Samo malo vilinske prašine i radosnih misli i uspeli su da polete. Petar ih je poveo i pokazao ka nebu. Eno je Wendy, druga zvezda desno, a zatim ćemo produžiti pravo sve do jutra. Posle uzbudljivog leta, Petar, zvončica i deca stigli su u nedođiju. Odmah su prepoznali sva mesta o kojima im je Wendy pričala. Indijansko selo, lagunu Sirena i brod kapetana Kuke, Petrovog zakletog neprijatelja. Prokleti Petar Pan, kad bih samo mogao da pronađem njegovo skrovište, gunđeo je gusar u tom trenutku. Na ostrvu su, kao i Petar, živeli i izgubljeni dečaci, koji baš i nisu hteli da Wendy požele dobrodošlicu. Kakav čudan doček! Zapravo, zvončici je Petar bio izuzetno drag i nije želela da ga deli ni sa kim. Zvončici se nije dopadala Wendy, pa je slagala izgubljene dečake. Rekla im je da je Wendy zla ptica koju je trebalo da oteraju. Srećom, Petar je izbavio Wendy iz nevolje i izgrdio izgubljene dečake. Da li su se tako dočekivali gosti? Za kaznu, zvončica je bila prognana na nedelju dana. Mala vila se osjećala veoma uvređeno. Bilo je vreme da se istraži nedođija. Petar se ponudio da povede Wendy u posetu laguni Sirena, dok su John i mali Michael želeli da odu do indijanskog sela. Petar je uvek imao sjajne ideje i voleo je da komanduje. Stoga je poverio Johnu poseban zadatak. Ti budi vođa, rekao je. John je ponosno krenuo, marširajući prema šumi. Šteta, međutim, što Indijanci nisu bili prijateljski raspoloženi. Čim su ih sreli, uhvatili su Johna i Michaela i odveli ih u svoje selo. U laguni Sirena Petar i Wendy su otkrili da je kapetan Kuka krenuo u akciju. Plovio je u čamcu sa svojim vernim prvim oficirom Smijem. Sa vrha litice primetili su da je Kuka zarobio tigrov Ljiljan, kćerku indijanskog poglavice, ne bi li je primorao da otkrije Petrovo skrovište. Kuka je pokušavao da je zaplaši, ali tigrov Ljiljan se nije bojala i nije odgovarala. Naprotiv, ona je odbijala i da ga pogleda. Kuka joj je pretio da će je ostaviti vezanu za stenu i da će je morska plima udaviti, ali ona ni tada nije želela da otkrije gde se Petar nalazio. Petar nije oklevao. Vinuo se sa litice i suprotstavio se gusaru. Usledio je zastrašujući dvoboj u kojem se Kuka služio sabljom, a Petar lukavstvom. Savladao je Kuku, a gusar umalo nije pao pravo u čeljusti krokodila, svog drugog velikog neprijatelja, koji ga je danonoćno pratio ne bi li ga pojeo. Nasilnik je jedva uspeo da izbegne krokodilove nasrtaje i pobegao je sa Smijem. Bio je to trijumf za Petra, koji je vratio tigrov Ljiljan njenom ocu. Indijanski poglavica bio je veoma zahvalan i za uzvrat je oslobodio Johna i Michaela, tako da je to bila dvostruka pobeda. Kuki ništa nije išlo po planu, ali Smi ga je tešio. Uhvatili su zvončicu i doveli je na brod. I dalje je bila toliko ljuta da nije jasno razmišljala. Kuka ju je na prevaru naterao da otkrije Petrovo skrovište. Možeš li nam pokazati put? Upitao ju je vrlo ljubazno. Odgovor je bio potvrdan. Zvončica nije mogla da govori, ali je umočila cipelice u mastilo, koračala preko mape nedođije i zaustavila se na lokaciji skrovišta. Tako su deca porodice Darling i izgubljeni dečaci završili kao zarobljenici gusara.
Ali gde je bio Petar? Petar nije znao da su izgubljeni dečaci zarobljeni. Na Kukinom brodu zatvorenici su bili vezani za jarbol, iščekujući svoju sudbinu. Gusari su zapevali: Pokušaj da živiš lopovski život, samo probaj život propalice. Zvončici je međutim bilo žao zbog onoga što je uradila. I dalje nije podnosila Vendi, ali je shvatila da je Kukina ljubaznost bila lažna. Gusar će povrediti Petra, a ona to nije mogla da dozvoli. Odletela je do njega i opisala mu šta se desilo. Bili su potrebni deci. Nije bilo vremena za gubljenje. Gusari nisu imali razloga za veselje. Stigao je Petar Pan. Svojim bodežom presekao je konopce kojima su zatvorenici bili vezani. Zatim su napali gusare. Izgubljeni dečaci su, kao što znamo, bili šampioni u bacanju kamena, a Petar je bio prebrz za Kuku, koji se na kraju i predao. Međutim, došlo je do preokreta. U redu, kazao je Petar velikodušno. Slobodni ste da idete. Kuki nije bilo potrebno reći 2 puta, ali je izgubio ravnotežu i pao pravo u čeljusti krokodila, koji je bio gladniji nego ikad. Kuka je ponovo bio u nevolji. Ura za admirala Petra Pana! Ura za izgubljene dečake i hrabru decu Darlingovih! Bilo je vreme da se pođe kući. Zvončica je pomoću vilinske prašine pretvorila gusarsku lađu u blistav, zlatan leteći brod. Vendi, John i Michael vinuli su se u zvezdano nebo i vratili se nazad u svoju spavaću sobu. Nakon što su uspavali 2 mlađa brata, Vendi je zajedno sa ocem i majkom posmatrala Petrov brod sa prozora spavaće sobe. Mama, zar nije divan? Upitala je Vendi sa osmehom. Bio je to zaista prizor koji je oduzimao dah. George je uzdahnuo. Imam čudan osjećaj da sam video taj brod i ranije, nekada davno, kada sam bio veoma mlad. George se prisetio kako je divno verovati u bajke.